ljudi skoro trenutno zna sve o meni. Ali da. Ja ne znam šta je meni, ja... Ovo je svetlo preteško. A drži samo za neku praznu kutiju. Ne znam tvoju rutinu vežbanja, brinu da ne možeš hvalati. Prvo uvek radim čučanj, goblet radim squat. To je kad držiš teg ovde. Sljedeća vežba je uvek iskorak, varijacija iskoraka, hodajući ili iskorak unazad kad se pridržavam. Treća vežba je RDL, rumunsko mrtvo dizanje. Četvrta vežba ili jednonožno rumunsko mrtvo dizanje, ili obično. I četvrta je hip thrust, abdukcija, adukcija, peta, šesta i uradim zadnju ložu i kvad. Radim puno vežbi zato što imam i dalje povredu donjih leđa i onda, eto. Koliko imaš godina? 24. Gde kupuješ nakit? Ova je iz aksesorajza. Ova tkanina, bukvalno kao zlatna pozlata. Da. Našla sam aksesora iz na aerodromu, ušla i videla da imaju prelep nakit. Koji je inače pozlata. Ovo je brand En-Rut. Sa njih... Ja, hvala za staru cenu. Ovo je brand En-Rut. Route. Tu kupujem dosta stvari, naručujem tamo u Engleskoj. I njihov je ovaj lančić. Onaj koji sam imala sa cvjetićima mi je pukao. On je bio bukvalno onaj Aldo. Aldi, kako se zove? Aldo. One cipele. E, tu sam našla pozlatu i gubila. Na najrandom mestima kupujem nakit gdje ne mislite kao da je dobar. I gledam da uzimam pozlatu, ovo iz nekog manastira. I inače sam sazvala, ljudi, ja sam kreten, da je ovo krst koji je kupila mama od mog bivšeg dečka, moje mami. Jer su me svi pitali kao, odakle ti taj krst, gde si ga kupila? Ja sam uvek rekla, nekom manastiru. Mislila sam da ga je moja mama našla i onda mi je ona skoro otkrila to. Znači, ja sa tim dečkom se nisam videla 2 godine i više. Tri se nisam godine videla s njim, ali dobro, nema veze. Nisam čula za njega. A ovo je sa Portobello Road Marketa. U Engleskoj, kao pijaca. Koliko kila imam? 63. Kako feneš kosu? Bila sam kod frizera. Da li pomeš Alina pita ko čije semena limuna vode i skidanje stomaka sala? Stomaka, skidanje sala za stomaka. Ono što će ti jedino pomoći da skineš salo je trening i kalorijski deficit da jedaš manje. Nikakvi napici, nikakve gluposti ti neće pomoći. Moraš da jedaš manje ili da treniraš više, u suštini da trošiš više kalorija i eto. Koji mi je lip kombo? Ovo su mi rekli da je iz Aure. Boja je 258 in The Flesh. A liner je Kylie liner, ali sam sad stavila preko ovaj Aurin liner. A liner je 63. Koliko imam kila? 63. O kom si ono pričala? Kada? Da li bi pisala doktorat posle mastera? Ne odmah, ali možda ne i nikada. Sad kad sam radila ovaj projekat, sam shvatila da... I'm not made for this. Rekla sam možda upišem medicinu, jer svakako ako budem radila taj graduate medicine program, ja 4 godine isto kao doktorat. Ali to znači ja moram da ostanem u Engleskoj i onda se ja razmišljam da li želim da budem tamo. Hteli su da mi ugase live sada nešto, sam morala da verifikujem, bože. Nerisalerala usne, jesam, 3-4 puta, jednom sam ih razložila i sad planiram opet ih razložim i opet uradim. Ne žuli girl, ne, upravo si. Možda u nekoj drugoj državi da radim doktorat, ne. Zato što za faks, ako sam već završila kao osnovni master studije, znam da mi je najbolje da radim u Engleskoj za faks, ali da radim bih, to sam razmišljala, da tražim poslove sad posle faksa u nekoj drugoj državi, eventualno Španiji, Španija mi je prelepa i uvijek sam imala san da živim samo u Španiji. To mi je neko bio san. I radila bih u laboratoriji, radila bih kao research assistant. Koliko već idem u teretanu? Idem već 4 godine. Ali nisam bila redovna, iskreno. Baš sam imala periode da 2-3 mjeseca ne radim ništa. Ili imaš momka? Ne, ja sam single. I to mi je najbolja stvar ikada, ljudi. Puno vam se pričala sam o tome kako sam imala dečka jako dugo, pa pre toga još jednog dečka. I sada sam se vratila u svoj nekako period od kad sam imala 18 godina i kad sam bila posljednji put single. Što je bilo pre 5 godina. Ili imaš piercing na jeziku? Ne. Gde si trenutno u Beogradu?
koristiš li Hinge u Londonu? Imam Hinge, imam jednog dečka koji je baš presmešan, znači on mi je, obožavam da blame s njima kao drugari koga sam upoznala sa Hinge-om, mislim zašto usvatili nismo jedno za drugo, i njegov drug, ali se mi stalno tako svađamo, ali da, imam Hinge i samo sam se sa njim videla, iskreno, to je neki Grk. Mogu da pričam story time za Grka, jer nije normalan lik, je flipnuo totalno. Prvo, nisam dala u početku pričam za njega zato što zna da imam TikTok i onda mi je rekao kao, sad ćeš da pričaš za mene na TikToku, ja rekao da. Kakvi su ti izlasci u Beogradu? Volim izlaske u Beogradu, ali neki su kritični. Zavisi gde si izađa. Story time za Grka, pa napravit ću video. Mislim, nije neki story time, samo on lud. On je lud. Doduše, problem je tu bio što sam ga ja nešto isprozivala i onda... To je to, ljudi. Mislim da moram sada da idem. Mislim da snimam ovaj live već sat vremena. Tako da, hvala vam što ste gledali. Volim vas, ljubim vas, divni ste. I vidimo se.